Dobroveče, dobrodošli u još jednu našu i vašu priču i čujemo, čitamo, volimo i sami da kažemo za sebe da smo kreatori života, da mi nekako imamo moć i mogućnost da dizajniramo naše živote. Međutim, koliko smo u tome uspešni, koliko možemo, to je već drugo pitanje, ali večeras govorimo i o nekoj drugoj vrsti dizajna koja ne može se reći da nije povezana sa ovim samim početkom. Dakle, moj večerašnji gost, naš po mnogima najbolji grafički dizajner, Slavimir Stojanović. Dobrodošao. Bolje vas naš. Kada čuješ ovu pohvalu, jedan od najboljih, najbolji, pa u novinama piše čak i u ovom delu, delu Evrope na neki način, kako se osjećaš? Pa prije, naravno, uložio sam strašno puno godina i vremena da dobijem te epitete, pre svega zbog dobijanje novih poslova, da bi stekao neku suverenost u razgovorima sa klijentima i da znaju da radim, da imaju osjećaj da znam šta radim kad s njima razgovaram. Jer ovo ipak pionirska struka još uvek. Bez obzira što se ja njom bavim preko 30 godina, dizajn je ovde poprilično na niskim granama, u shvatanju koliko je on bitan kao deo svakodnevno, ne samo života, nego i ekonomije, industrije i tako dalje. To znači da zapravo pohvale ti prijaju i da voliš lepe reči. Mnogi ljudi nekako su pomalo i lažno skromni pa kaže jao, ne volim kada me hvale, neko se i osjeća neprijatno. Ne, ja sam kao klinac radio isključivo zbog pohvala. To mi je bila jedina valuta koju sam računao. Ja sam kasnije to zamenio novcem, ali nešto ne previše uspešno, ali to je to. Ja sam stvarno, jer ja kroz to dobijam ne samo osjećaj važnosti, nego osjećaj ljubavi. Dobiješ emociju koju si tražio. Ti si svojim radom, usmerio si svoj rad i talenat da dobiješ nazad ljubav. Da. Veruješ u to da smo kreatori svojih života, da smo mi ti koji određujemo putanju? Verujem da moramo da se krećemo u datim okolnostima. Sad, da li možemo mi baš na okolnosti da utičemo, tu sam skeptičan. Možemo, ne možemo baš mnogo da ih promenimo, možemo da se prilagodimo tom. Ne verujem da baš i pojedinac ima snagu, kada se skupi više pojedinaca, onda mogu da menjaju i drastičnije neke okolnosti. Ali ovako, kad hoćeš sam svoj život da vodiš, možda budeš veoma svestan gde živiš, šta te okružuje i ko te voli, ko te ne voli i zašto. Jedan od, kako da kažem, i povoda za ovaj naš večerašnji razgovor bilo je jedno interesantno predavanje koje se održalo na temu, pa dakle i ove vrste motivacije i pod nazivom jednostavno komplikuj ili komplikuj jednostavno, tako nekako. Komplikuj jednostavno. Jesi komplikovan ili jednostavan u životu? Pa ja sa sobom sam izrazito komplikovan lično. Kad se pogledam u ogledalo, vidim više verzija jedne iste osobe. I unutrašnji svet mi je izrazito nijansiran, slojevit, bogat ili već kako god se to kaže. I moram da uključim baš sve motore svoje dosadašnjih saznanja o životu da bi ga pojednostavio. Prvo sebe, pa samim tim i svoj život. Dakle, na nama je da pojednostavimo život koji je sigurno svakome komplikovan. Danas ne postoje osoba koja je život jednostavan. U kojoj meri je dizajn dobar beg, odnosno utočište, crtanje, slikanje, stvaranje? Pa to je suština mog bića. Ja se kroz to realizujem, taj svoj unutrašnji svet, imam neverovatnu sreću da imam rođenjem. Samim sam dobio taj kanal kroz koji mogu da izbacim dušu svoju i da to iskomunicira sa ljudima. Dakle, izuzetno je važno i srećan sam što postoji uopšte dizajn kao alatka kojom ja to radim. Svoj put, put dizajna si izabrao relativno rano, u nekim poznim tinejdžerskim godinama. Da, sa 16 godina sam uradio prvi neki plakat u životu i od toga sam dobio čak i neki honorar. Tad su mi roditelji otvorili žiro račun u banci i do tada živimo od ovog posla. To je jako važan element da sam kao tinejdžer već osjetio da mogu od talenta svog nešto, da to mogu da naplatim. Naravno da to je išlo ovako i da to nije svaki dan bila neka uplata, daleko od toga. Ali je to postala moja konstrukcija u kojoj sam ja video da se dobro osjećam kad nešto moram da zaslužim da bi dobio.
to sam onda preneo i u svakodnevni drugi, ovaj privatni, lični život, nevezan za struku. Naučio sam se jako rano kao klinac da moram prvo ja da iniciram ne samo reakcije, nego ako želim nešto dobijem, moram da uradim ja nešto po tom pitanju. To je veliko bogatstvo i to je stice okolnosti gde me život naveo na to i to je nešto što kad god predajem mlađim ljudima, pre svega to ispostavljam kao vrlo važan. Danas svi misle da će dobiti rođenjem sve. To ne postoji. To ne postoji, a s druge strane nekako si onda i vrlo rano se navikao na, da kažem, nesigurnost profesije koju si izabrao i, dakle, nekog sigurnog zaposlenja, stalne plate, redovne, mada i, hoću da kažem, garancije ne postoje u životu, a nekako ljudi se ušuškaju i veruju da negde u nekom sistemu je sigurnije, dok umetnici vrlo dobro znaju kako je. Imao sam ja tu situaciju, radio sam ja u raznim firmama i dobio sam i mesečne plate i to je drastično, naravno, sigurnije. Međutim, to su kompromisi gde ti vidiš da ti duh pati nešto. Nije svaki projekat nešto s čime možeš da se identifikuješ i nije svaki klijent neko s kim bi se i družio privatno. Tako da, pošto je velika frekvencija, ovaj posao je takav da ti dnevno možeš nekoliko projekata da uradiš. Evo ja sad, bukvalno danas sam uradio logotip za Ujedinjene nacije, za dan Ujedinjenih nacija, uradio sam novi vizualni identitet, redizajn za Hemofarm. Mislim, hoću kažem, za Tehnomaniju radim nešto što ću naredna 2-3 dana da, mislim da ne reklamiram sad te klijente, ali to je, evo, to radim danas i sutra, to je to. Mislim, užasno je frekventno, puno ima toga, prek sutra već imam nešto drugo. Dakle, mora čovjek se navikne da, s jedne strane je super da ti redovno dobijaš emociju nazad, da li se to sviđa, ne sviđa, da li je adekvatno za njih, za klijente ili nije, ali to mora, budeš poseban čovjek da možda izdržiš taj tempo i da uopšte funkcionišaš u tim okolnostima. Koliko je hrabrosti zapravo potrebno i kako ti se čine mladi ljudi sa kojima, kažeš, i radiš, hrabrosti biti svoj, reći određenim stvarima ne, otisnuti se u neke nesigurne vode danas u Srbiji, pa i onda u Srbiji, dakle, počinjao si da radiš, odnosno da studiraš nekih vrlo nesigurnih godina. Jeste, da, sam studirao baš kad se raspadala Jugoslavija. I pa mislim, za sve je potrebna hrabrost. Danas je vrlo hrabro probuditi se uopšte, ali istovremeno je divno, tako da tu čovjek mora da ima otklon od realnosti kakva god da je ona i da zna da napravi taj korak unazad, jer i slika u ogledalu koju vidimo nam se izoštri kad malo koraknemo unazad. Trenutno živimo nabijeni u ove ekrane, manje, veće, kakve god, mnogo smo blizu i ne vidimo sebe uopšte u tome kako treba. I to je to što i primećujem kod mlađih. Kogod ima sposobnost da se distancira i od sebe i od realnosti, ima priliku da mnogo jače i bolje pogađa ciljeve koje ima, profesionalne, životne i tako dalje. Dakle, malo sagledati sliku sa strane, jel? Sa strane i vidiš širu sliku, otvara ti se daleko veća perspektiva, to zato treba korak nazad. I onda birano ulaziš srčano tamo gde ćeš stvarno nešto poentirati. Svim srcem, svom energijom, ali možda izabereš prvo, ne možda stojiš sve vreme ovako i da budeš srčan i da vrištiš sam u svoj odraz. I da kukaš kako ti je. To je zato što je odmah dobiješ nazad bananu, što kažu košarkaši od života, jer ako si preblizu, odmah ti život kaže ne tako, a ti onda krećeš u violinu, u kuknjom. To smo, skloni smo strašno tome. Kako se ti boriš sa tim kuknjavama okolo? Uhvatiš li sebe nekad ili si se istrenirao? Naravno da uhvatim, ali imam dovoljno godina da sam navežbao sad kako ja to rešavam i odmah se stavim u perspektivu šta je smisao meni života, a meni je smisao života, rođen sam zato da bi svojim radom motivisao, inspirisao i nadahnuo druge ljude, kao što i mene motivišu na moj talenat da razvijam drugi. I kad sam to osvestio, sve drugo mi je postalo manje važno.
i naravno bogatstvo koje sam dobio rođenjem ćerke. Te dve stvari su nekako glavni fokus. Pa glavni nosioci mog unutrašnjeg bića. Jesi od uvek bio tako miran i blag u razgovoru i reakcijama? U razgovoru da, ali unutra daleko od toga. To je ljudima nestvarno da neko ko mirno priča, u njemu postoji bura. Jeste, pa to ja imam sreću, dakle od najranijeg detinjstva kanališem te amplitude. Ja sam potpuno isti Balkanac kao i većina ovde ljudi. Isto imam dovojnu ličnost. Spreman sam da poginem za nešto što možda i nije pametno da se to uradi, ili da me baš briga za nešto što je možda jako važno. To je isto, dakle, svi imamo i đavola i ovog anđela u sebi i to je ta večita borba. Imaš, dakle, možda budeš i lenj, a možda budeš ekstremno vredan. Eto, tako da ga pacifiziram sad ovo. Anđela i đavola. Ali eto, to je, kod mene se to između lenjosti i vrednoće mi se tu se lomim često. Rado bi samo sedeo i jeo neke divne ovde balkanske hrane. Ali posle par dana verujem da se ne osjećaš baš najbolje. Onda budem kao helijumom punjeno i lebdim. Jer i ta lenjost koliko god nekad privlačila, ovo je vrlo brzo, bar kreativnim ljudima. Da, ma umorim se, posle tri dana nerada ne mogu da... Ali zato sam uveo sebi, ja ne radim petkom, subotom i nedeljom, ali sam ekstremno produktivan ova četiri dana. I to je, eto, to je luksuz koji sam sebi priuštio. Pominjemo Balkan više puta, mogao si da odeš i dalje, imao si priliku, studirao si tamo, mislim, ne tamo, ali tu negde u drugoj državi, jel? S druge strane, sankcije su došle, morao si da se vratiš, ali je li bilo nekih želja i poriva u tebi da odeš odavde? Jeste, naravno, od uvek. Ja sam kao klinac, baš imao sam 3-4 godine. Godinu dana sam živao u Vašingtonu i tamo sam išao u obdanište i tako. I nevjerovatno sam se tamo osjećao kao da sam odande, da sam rođen. I onda mi je ta ostala, pošto sam bio kod babe i dede, dakle bez roditelja, godinu dana u tako, da kažemo, nežnim godinama dečijim. I vjerovatno mi se upečatirala ta slika da sam tamo, tamo negde pripada, a ne ovde. I ne vezam sad da li je to Vašington ili Helsinki, nije bitno uopšte, nego tamo negde. I onda je stalno sam imao celo detinjstvo posle i studiranje i to stalno potrebu da odem odavde i da budem negde gde će mi biti kao i bolje. Onda je tu bila ta koincidencija da se raspadala Jugoslavija, što je meni bilo vrlo teško u svakom smislu te reči, zbog toga što imam jako veliki broj prijatelja u svim tim sada novim državama, s kojima sam na svu sreću ostao i prijatelji dalje. Tako da se, to me isto teralo da odem odavde, pa sam otišao u Švedsku da dovršim fakultet koji sam ovde upisao. To nisam mogao da završim zbog sankcija koje su uvedene protiv Jugoslavije i tu mi se tako blago rečeno smučilo da uopšte da neko, ja sam tad baš bio sam dobar i student i đak i tako, radio sam sve kako treba, dobio studentske neke nagrade po svetu i sad odjednom ja ne mogu studiram. Dakle, tu je bilo prvo suočavanje sa ogledalom, tu se i ego i sueta su se ozbiljno napumpali kao i svima što su u tim godinama. Tako da posle kad sam se vratio, isto sam hteo da odem jer i 90-ih bilo bez veze ovde, pogotovo u ekonomskom smislu i moralnom, estetskom i sve živo. I otišao sam u Sloveniju, tamo sam živeo 8 godina skoro, pa sam onda malo bio i u Americi i onda sam shvatio da je, u Njujorku sam shvatio da je mnogo važnije gde sam ja nego gde je Njujork. I onda kad sam se vratio ovde i zaljubio se, imam sad divnu ženu Olju i ćerku Nađu, to je život koji sam od uvek želao da vodim. To mi je, srećan sam ovde, to je važnije da sam srećan nego da sam uspešni dizajner u Njujorku. Ali si uspešan dizajner i ovde plus srećan ili srećan plus uspešan. Da, to se poklapa i drugo radim, imam klijente u Americi, imam u Njujorku klijente sada. Da, i takva je specifičnost je posla, da kažem, može da zanimanje sve preko interneta danas funkcioniše. Misliš li da mogu ljudi koji nisu, kako da kažem, ostvareni na ovom profesionalnom planu, takođe da budu jednako srećni kao ljudi koji imaju oba fronta? Mislim da mogu da to...
ispoljavanje na poslovnom planu ne mora da podrazumeva da je to nešto čime se bavite, što radite za novac, ne mora da znači da je to vaše duhovno jedinstvo sa unutrašnjim bićem. Neki ljudi ne mogu da nađu to, ne mogu da otkriju, pa nađu hobije, pa više vole da pece, ona živi od šarana kog je upecao, nego mora da radi, ne znam, u banci negde kao činovnik ili nešto što opet nije loš posao, dobro je, unosan je i tako da. Ću kažem, nije nužno da se, divno je to kad se desi, ja tu sreću imam, zato mogu slobodno da kažem da sam srećan u Srbiji. Da, ali verovatno i da postoje ljudi koji zapravo mogu i ne mogu tu vrstu kompromisa da prave. Dakle, da hobijem se baviš, tu puniš dušu, a tamo ideš radiš kao pod puškom. Ja ne mogu da živim od umetnosti. Ja moram se bavim dizajnom koji je primenjen na umetnosti. Dakle, ne mogu slike svoje da uzmem i da okačim u galeriji, što sam radio, radim redovno. Imao sam gomilu tih izložbi koje prođu manje zapaženo nego ove dizajnerske. Zato što je to nešto što ja ne vidim razliku u ispoljavanju duha unutrašnjeg. Čak mislim da su duhoviti ove stvari koje radim kao umetnost. Ali pošto ovde tržište ne postoji, ljudi nisu imućni i ne pada im na pamet da troše pare na slike i grafike i ne znam što. A to 80-ih se trošilo. Dakle, umetnici su 80-ih mogli da žive ovde od umetnosti. Sad, ne znam, ne poznajem nikoga ko to može u Srbiji. Da. U biografiji stoji i taj prvi posao koji si našao pre nego što si diplomirao, jer su, kako da kažem, društvene mreže gorele sa onim tekstom koji si napisao o tome da si dobio nagradu za životno delo, a nisi još bio sa diplomom u rukama. Ali taj prvi posao, ako se ne varam, dakle, o Sačijem Sači, je li tako? I stoji u tom tekstu da otprilike nije bilo lako ni to dobiti. E sada, ta hrabrost i nekako samopouzdanje i kretanje ka ostvarenju svog cilja, a znaš negde da možda ćeš biti i odbijen. Pa da, ali sam bio strašno samouveren. I sad kad pogledam te radove s kojima sam išao da se tamo kao kočoperim, to je tragično. Mislim, bolje bilo od većine mojih kolega, od njihovih portfolija. Bilo je bolje, objektivno, zato sam i dobio posao. Ali u stvari shvatiš koliko je to na niskom nivou kod nas bilo u to vreme, nerazvijena dizajnerska scena i svi smo mislili ako malo zaliči to što radiš na nešto što se na zapadu dešava, da si polubog ovde lokalno. I suština je bila da jesi, zato što su veliki broj talentovanih ljudi starije generacije od moje su otišli 90-ih odavde, zajedno sa još 300.000 takvih visoko obrazovanih majstora nekih poslova. I tu se opraznila jedna ozbiljna livada je nastala za nas koji smo ostali, a bili smo klinci. Ja sam sa 23 godine bio dizajn direktor za ceo Balkan u firmi koja je svetski poznat lanac advertising agencije. To je prilika koja se ne propušta. I onda sam ja naravno tu nagazio, posle sam dizao te pragove kvaliteta, jer sam se suočavao na takmičenjima festivalskim tim po svetu sa radom mojih kolega koji su stvarno bili majstori. Sam morao da bi ih pobedio, morao sam ja da nešto naučim. Sećaš o čemu si sanjao kad si bio mali i kada si možda kretao tek da nešto crtaš? Je li to bilo to? Da, sanjao sam da budem poznat. To je bio impuls glavni kao klinac. Verovatno zato što sam tako rano bio poslat negde, pa sam podsvesno ucrtao da nisam voljen baš previše. Aha. Kod baki i deka, jel? To sad ja kad pokušam da analiziram, da. Ali dobro, baka i deka su bili u ambasadi radili, nisu bili baš ovi baka i deka što će ceo dan da te i nešto. Da su bili tako, onako jedna ozbiljna ekipa. A roditelji jako mladi? Ma mladi, klinci sa 19 godina su me napravili, sa 20 su me dobili. I onda nisu znali realno šta, kad je sa bratom mama zatrudna, mislim kad je trebala njega da rodi, onda su mene poslali ovamo da bi lakše njega. Si ti kasnije to njima oprostio? Ne, mislim, ja sam normalno, mislim, nisam nikad ni zamerio. Bila situacija gde kao otišao sam tamo. Pričali smo puno posle, pogotovo kad sam se vratio sad iz
i Sloveniju. Pričali smo o tome baš dosta. I naravno, to je obeležilo moj život, definitivno. Ja kad sam se vratio, nisam znao ko su ti ljudi. Ti sa 3 godine odeš, sa 4 se vraćaš, posle ima više od godinu dana bilo. Se vratim i gledam, ne znam kako se ponašam, sećam ih se malo, ali tako, klinci su bili, pa nije ih, ne znam, imam taj neki, to je neka i rupa očigledno ostala da se popunjava sad ovim nekim mojim istupanjima u javnosti o tim stvarima, gde je sreća, ljubav, razumevanje i tako dalje, je okosnica svega što i radim i pričam. Da, ali negde je i važno, čini mi se, i reći javno ukoliko si spreman i možeš, svako od nas, dakle, taj neki delić svog saznanja životnog, jer nekako lepo je i dobro da pričamo o svojim uspesima, ali ova druga naša strana života, nekako je lepo kada čuju neki ljudi pa kažu, vidiš, uspeo je, mogu i ja. Tačno, i ovo sve što sam radio do sada u životu, sam u jednom momentu, ti radiš to da sebe nekako ispromovišeš, da dobiješ više posla, da dokažeš sebi i drugima da imaš neke talente, da si majstor tog posla i tako dalje, ali to jako brzo presuši kao motivacijono nekog burenca iz koga crpiš neku životnu energiju. I vidiš posle nekog vremena, kad sazriš, verovatno se to zove sazrevanje, da samo kada si razmenio ta svoja iskustva sa drugima i probao da se ponašaš kao deo šire društvene celine, onda to postaje relevantno. Ovako ispadaš kao neki kočoperna neka karikatura koja samo viče, vidi šta sam radio, i to tako stalno. A imaš ti ljude koji tako ceo život žive, kako dođu, onda počnu u prvom licu i da vidiš i da se hvale i sve. Slažem se, ali kažem, prošao sam kroz to, osvestio sam svoju karikaturalnost i onda sam, verovatno i to što sam doživao životno, dakle, sreću i kompletiranje nekog duhovnog bića sa ženom Oljom i ćerkom, to se tada desilo da sam shvatio da ja sad svu tu energiju koju imam očigledno unutra mogu da lepo rasprostrem oko sebe i da ljudi na to ne samo da reaguju zbog mene nego zbog sebe, da oni vide šta će oni sa tom informacijom koju dobiju od mene, a obično dobiju dovoljno energije, motiva, elana da kod sebe rade na svojoj najboljoj verziji. Da. Kako reaguješ na kritike, na eventualne zamerke koje neko kaže na tvoj rad? Koga uopšte pitaš? Pitaš li nekoga? Pitam svakog. Mene zanima, sećam se kad sam radio u Sačiju i nosio sam taj portfolio stalno sa sobom. Znači, nije to bilo razlog za neke nesigurnosti. Objektivno, svi umetnici, kreativci su nesigurni u suštini. Ali nije to kod mene bio motiv zašto ja pokazujem rad. Mene stvarno zanimalo šta drugi misle i da misle što bolje o meni. Mislim, to je ta konstrukcija. I onda nosim taj portfolio, sećam se, dođem rano, jako ujutru, pre svih, čistačica još uvijek tu, i ja njoj uzmem i pokazujem moje radove. Bukvalno, dakle, imam 23-24 godine i pokazujem ženi radove. Ona drži ovako onu mop, onaj kojim se čisti, i kaže, bato, talentovan si ti. I meni to, verovatno, pola ne razumeš, žena od toga, ali nešto je osetila. Ali negde i korespondira, mislim, kako kažem, svaki gledalac, odnosno svako ko poglede. Tako da sam siguran da je ona nešto od toga pokupila, doživela nešto, šta god već. Mogla i da misli, vidi ovo klinca ludaka, nedokazanog, ali nisam siguran da je samo to pomislila. Tako da na kraju, kad sam shvatio da i radovi moji, i to što način na koji ja to radim je, ljude motiviše, pomera, otvara u struku, što bi rekli, tad sam osetio šta ja u stvari treba da radim. Da. Jer misliš da možda postoje neki ljudi koji ne razumeju određene poruke koje vide, koje ti stvaraš kroz ideje na rešenje? Sigurno. Sigurno da postoje, jer pogotovo ove koje su artističkije, više na neki gde pokušava malo neke nijansiranosti dubljeg unutrašnjeg sveta. Jer umeš svašta da okreneš, da obrneš, mislim, to onako izazove pažnju, taj prvi moment, ali možda neko ne razume. Pa može da se desi. To nije dobro se dešava kad radim komercijalne projekte za druge, pa se tu naravno ispusti taj nivo očekivanja od publike. Kad radiš ovo autorski sam za sebe, onda te zanima da to razume stvarno onaj
ne mogu kažem da je taj sad bolji nešto ili kvalitetniji taj što je razumeo ili pametniji ili ništa. Ne, nego samo bilo njemu je bilo namenjeno. Ovo je drugo za nekog drugog. Nema tu diskriminacije intelektualne nikakve. Ozbiljno to. Samo je pitanje koga će to da dotakne i nadahne, a ne da ja ispadnem genijalac. Da. To sam ispao previše puta već s tim nagradama. Nema šta da dokazujem. Znači, ali prijaju i nagrade. O kako? Hvala Bogu. I to govore ljudi. Ja, kaže, ne volim nagrade. A negde se pa čini ne, da... Pa ne, volio bi da upoznam to svoj koje stvarno to misli. Što si slao onda tamo na to takmiče. Da, da. Mislim, možda nekom, mislim, nekom je dovoljno da je sam sa sobom načisto. Ali dok nije podelio to sa drugima, on je u konstantnom samozadovoljavanju. Da. Kako reaguješ kada tako nekog u društvu čuješ da govori neistinu, da se mnogo hvali, da brani nešto što je neodbranjivo. Ustaneš, odeš, ostaneš, objasniš. Ne objašnjam se, nisam, ne povučem se tu. Ali meni se isto, ja sam prošao kroz to sve, ja sam, hvalisavost je deo mog karaktera, tako da nije to meni ništa strano, mogu da razumem. Ne volim samo kad neko nema meru i takta u tome, ali ne mogu sve, ja sad objašnjam s njim ili s njom. Šta da im radim? Mogu da im svojim primjerom probam da im pokažem kako ja mislim da to treba se raditi. Kako ti se čine ljudi oko nas? Jesu li malo napredovali? Pričali smo o tome da je negde lakše kukati, da smo malo skloni tome, ali kako je raspoloženje među ljudima sa kojima ti provodiš vreme? Pa ja sam to vrlo pažljivo izabrao, s kim ću, šta ću i kako ću. Verujem da je velika većina ljudi koji misle svojom glavom to i uradila, kao i konzumiranje razno raznih stvari, medija pogotovo. Znači, to su sve ozbiljne stvari koje moraju da se pripazi na njih, jer jako utiču na svakodnevicu, da blago se izrazim. Tako da, mislim da su ljudi se zatvorili u sebe, da svima ovde fali jako puno ljubavi pre svega i da zbog tog nedostatka, tog primarnog osjećanja koje moramo da osetimo dnevno, svaki dan mora se osetiti to, ako toga nema neko duže vreme, onda postoješ divljak, jer svi u sebi imamo divljaka i gospodina. Samo je pitanje šta si oslobodio i ko ti trigiruje, šta ti šta oslobađa. Saobraćaj koji je stvarno sada tragičan, ti možeš u njemu da izgubiš glavu, da poludiš, da izađeš, tamo se pobiješ, neko izvodi pištolj, ubije te i ćao, živote. Ozbiljno, zato što si pustio divljaka, strašno je teško danas ostati pod kontrolom gospodina. Da. Ozbiljno, teško je, izazovi su veliki, ali to su, taj će pre da živi normalnije, da preživi uopšte. Danas jedan svoj dan ulepšaš na koji način? Je li svaki dan? Jesi li ovladao tako veštinom, jel, življenja da svaki dan možeš da izvučeš da bude dobar? Ma jesam, meni je dovoljno da vidim nađu ili da nešto lepo razmenim sa ženom. Jedan običan razgovor, 3-4 rečenice me vrate u tu gde mi je duši mesto. To isto i sa, mislim, imam sreću, dakle, mogu i da pogledam neke svoje radove na koje sam ponosan, pa me to već razveseli. Da. Dakle, kažem, sami možemo da utičemo na sopstveno osjećanje smisla života, možda ne toliko na sreću, jer to nije svakom isto. Nivo dopamina i toga što lučimo nije kod svakog isti. I onda nema sad, tu svako ima svoju formulu, mora da naći. Da. I to nije uvek lako, to nekako moramo da kažemo. To uopšte, ne da nije uvek, nego to nikad nije lako, samo je pitanje da li si našao svoj način kako to dnevno radiš sebi. Mora da se bavi time čovjek, ne sme da se pušta, da se umrtvljuje mozak uopšte. Ja sam stvarno, ja dnevno jako puno radim na sebi, verovatno zato što sada imam dosta i vremena, jednostavno sam se tako organizovao da ne upadam u stihiju života. Da se kao moram da radim kao lud, dok da li mi ona i tamo rekao da završim sad ili ne. To sam sad, stekao sam takav
mogućnost takvu u životu, da kažem, ne može bude gotovo sad, to do tada. Biće kasnije. Ili kažem, ako ne odgovara, neću ja raditi. To je sad, to je luksuz neviđen danas, stvarno. A da li je to, ajde sad da govorimo o nekoj sredini, dakle ne govorimo o ekstremnim slučajevima siromaštva, ali da li je to moguće uvek? Tebi jeste. Nije moguće svaki dan. Da li je nužno skopčeno sa novcem? Dakle, ljudi to često ne urade zbog toga što se plaše da neće postati neki honorar ili neko će da im otkaže saradnju, a s druge strane neće baš ostati na ulici, ako i do toga dođe. Da, ma ima Bruce Lee ovu jednu super krilaticu koja kaže budi voda. I sad ti realno moraš tak, ne sme rigidno ništa. Znači, moraš da vidiš da je možeš da pustiš, da vratiš, da ne samo pare i život, nego sebe, jednostavno, kako ćeš se ponašati u svakoj situaciji. Od toga zavisi koliko ćeš u nekim ovako zrelijim godinama da ideš nasmejana ili ćeš biti, da si izabrao da ćeš da te sve nervira. To svi imamo mogućnost da izaberemo. Samo što je najskuplje da si nasmejan. Najjeftinija, najmanje donosi je ovo džangrizavo kukumavkanje. I možeš da budeš dugo ili kratko u prisustvu tih ljudi koji mnogo kukaju i mračni su? Pa mogu, to me ne dodiruje više. Dodirivalo me ranije, rekao sam, svi smo prošli kroz to i desi mi se ponekad da pokušam da okrivim okolnosti za neke svoje, ne znam, trenutne možda loše volju ili neki neuspeh na poslu i tako. Naravno mi se desi, ali mislim, to brzo prođe. Brzo preskačem to, imam druge aktivnosti, imam. Kratko je sve ovo dok smo ovdje. Jedan interesantan grafikon je također prikazan na tom predavanju koje smo pomenuli na početku emisije i on je imao uspone i padove, neke vrlo ozbiljne i onda nakon toga vrlo ozbiljne uspone. Kada bi mogao da kažeš da si najponosniji na sebe bio što si uspeo da pobediš i sebe i okolnosti i životnu neku situaciju? Pa to je bilo pre jedno 10 godina, 8, u stvari kad mama mi umrla 2 nedelje pre nego što mi se rodila ćerka. To je bilo objektivno nešto, blaga reč je tragična situacija, ali to je bilo nešto što sam jedva pregurao, ali sam pregurao. Nisam znao šta se sad radi s ovim detetom koje dobiješ, koje te gleda kao Boga, a ovamo si izgubio isto neki oslonac ozbiljno. Tako da sam to, na to sam ponosan što sam posle toga uspeo da ponovo uspostavim neku vrlo finu liniju života. Mislim, taj grafikon je u principu da stvarno svakom preporučujem da nacrta bukvalno na donjoj liniji od rođenja do danas i na ovoj liniji te neke ključne situacije koje su mu se dešavale u životu i da povuče krivulju da vidi da li je to u konstantnom nekom klatno, da li mu se ovako njiše ili je to se zaljulja pa ga držiš po nekom kontrolu pa se zaljulja. To je sve stvar lične percepcije i stvarno svako drugačije nacrta bez obzira, recimo kad bi iste događaje svako imao, svako bi imao drugačiju percepciju te krivulje. Ko će se kaže da stvari često koje doživljavamo nisu baš onako kakvim ih mi. Da, do nas je. Ja sad imam osjećaj nekog lepog toka stvari. Ovo su okolnosti, nisam mogu da utičem da li će mama se razboli. Znači, to je ozbiljna amplituda. Ovo sve ostalo probaš da sam nekako vodiš. Čemu danas svoju ćerku učiš? Koje su možda najvažnije stvari koje želiš da utkaš u nju? Pa najvažnije su empatija, ljubav prema sebi i drugima. To je najvažnije. To danas fali svima. To ako uspe da nađe način da kanališe i da oko sebe širi ljubav i plemenitost i da pomaže drugima, to je najvažnije. Sve drugo je vežba i treniranje. Da li će umeti ovo ili ono da radi u životu. Naravno da bi volao da razvije te talente koje već sad pokazuje, da sad je ples, trenira u ovoj nekoj plesnoj grupi. Dosta toga pokupilo tebe, crtanje plesa. Pleše sad, ima 3-4 medalje sa nekih takmičenja.
Super je, ali nije njoj sa medalje, su više ona vidi da meni to znači, pa zbog mene to pokazuje, ali ništa njoj je, samo treniranje je važnije od takmičenja. To tati nikad nije bilo važno. Tati je bilo samo... Samo me pustio se takmiči. A ona bi samo trenirala i ona kad prestane trening, ona kući nastavi, ima tamo neka ogledala velika, pa je... Pa tu je to, ona ima plesni studio kod kuće. Dakle, ona nekako je pravi svedok toga da deca mnoge stvari znaju bolje od nas. I ako ih pustiš i ne kanališeš mnogo i ne krojiš po sebi, oni će biti srećni. Samo da voli to što radi i da voli ljude oko sebe. I da upoznaje nove koje zna da proceni da li voli ili ne voli. I zašto? To sam ja i Olja smo tu da to... da joj pojasnimo ako nešto nije jasno. Ostalo videći samo. Sport je jako negde važan takođe u tvom životu, ako se ne varam. Jeste, jeste. Pa to je deo te takmičarske, opet. Meni je bilo uvek važno da dobijem zadatak koji ću nekako da probam da rešim na najbolji mogući način. Da dobijem neku pohvalu na kraju, kao što sam rekao. Na početku to je bio moj karakter i imao sam talente za razno razne sportove i stvarno sam mislio da ću na kraju biti profesor fizičkog, na primjer. Ozbiljno, tako sam video svoj život, da ću da treniram šta god. Trenirao sam svašta, najviše sam se u atletici zadržao, tu sam čak osvajao neke medalje ovde po Beogradu i po Srbiji. Osvajao sam, bio sam brz, strašno, na 100 i 200 metara sam trčao. I onda kad sam video da... Kad su oni u stvari videli da se razvijam malo više u širinu, u kockastu formu, onda su rekli da možda desetoboj treba da se bavim time. Međutim, tad sam otkrio fudbal i onda sam spojio to kao brzinu, pa fudbal, pa sam malo igrao fudbal i tako. Mislim, to sam recimo ozbiljno volio, moj tata je bio fudbaler kao klinac. I tu sam mislio da ću ozbiljnije, ali i to sam video da mi... da previše ima treniranja, a premalo takmiče. Nije mi leglo. A danas nisu, ako sam dobro shvatila, danas nisu takmičenja toliko važna u tebi? Ili i dalje postoji taj duh? Ne. Ja svaki projekat smatram takmičenjem. I dalje. Da, da. Ali ne takmičim se sad na festivalima i to, jer jednostavno ne znam više šta da kažem onda klijentu, da kažem da sad imam 300, 400 ili 500, nikom to ne znači ništa više. A meni stvarno više to, ne gura me to da budem bolji. Ranije, dok je to stvarno pomeralo granice moje kreativnosti, je imalo jako puno smisla. A sam onda došao do određenog nivoa s kojim sam bio nezadovoljan kreativno, nego nije me motivisalo to više, jednostavno. Sad me motiviše, imam šta iz sebe da izbacim bez da imam zadatak. Ranije nisam znao, kad imam beli papir, nemam pojma šta da nacrtam. Kad mi kaže, aj slobodna tema, nema teorije uopšte. A sada, pusti me, samo mi daj papir, vidjet ćeš. Sad samo nemoj da ne bude slobodna tema, otprilike. Da, ali to je život. To se, kada obogatiš unutrašnji svet, onda imaš šta i da kažeš. Kada si samo u jurnjavi za dokazivanjem, tražiš platformu za dokazivanje. U radu sa klijentima, kakva su ti iskustva? Jesu li te više razumeli i razumeju ljudi iz sveta biznisa kada stvaraš za njih idejno rešenje ili pak ovaj deo vezan za kulturu? Pa za kulturu tu nema greške, tu se razumemo odmah i ja znam da uđem u taj film jako brzo i lako i tu nema nikakvih problema. A ovde morao sam da proberem i ja i kao što su i klijenti morali da dođu do mene, da se nađemo, tako sam i ja morao njih da proberem i da sad radim s ljudima koji me razumeju, i ja njih i oni mene. I bez tog stvarno uzajemnog razumevanja ne može da postoji onda ni partnerstvo, ni rezultati samim tim. Tako da ovaj sistem kako to funkcioniše danas, da velike agencije rade za velike klijente, na kraju se svodi na to ko je stvarno to smislio. Ko je stvarno smislio i ko je to stvarno naručio od strane klijenta. I onda se na kraju neko to napravi, pojedinac napravi kao deo nekog zajedničkog velikog rada, truda, brainstorminga i dolaženja do ideje zajedno, ali na kraju ipak se svede da duh nekog pojedinca se tu više osjeća i najviše. To je moje iskustvo sad, možda ja fantaziram, ali to je moje iskustvo advertising sveta i
mislim da se ceo i sve danas okreće ka tome da se ipak biraju ti pojedinci koji mogu adekvatno da odgovore na zadatke za specifične neke klijente. Znači nekom više odgovara da radi za apoteke i farmaciju i banke, a nekome više za hranu. Stvarno, na karakter. Ne može da radi svako sve. Mislim, može, ali nisu isti rezultati. I si danas pre za individualni rad i upravo za tog pojedinca koji će se bori pa sad bit će teško ili za to da neko prvo uđe u određeni sistem pa da se iz tog sistema izdvoji? Pa tu sam ambivalentan, pošto sam imao to iskustvo da sam se osjećao zatočenim u organizaciji, da mi tu duh nije baš previše bio veseo. Ali, zato što sam očigledno jak pojedinac, ali realno su svi jaki pojedinci kogod dođe da se bavi ovim što ja radim, ili bilo kojom drugom vrstom umetnosti, bez jakog ega i svojete, vi niste u stanju da izbacite iz sebe uopšte i da prodorno, da prodrete uopšte u drugih i u svesti, i u dušu i tako dalje, ako nemate tu ojačanu, što bi rekli, cevku kojom to izbacujete iz sebe. I to naravno je vrlo često neprijatno i bude bez veze drugim ljudima, ali vi zažmurite i kažete jeste, preterao sam, a samo me saslušaj. Otprilike to je način na koji se funkcioniše. E sad, neko voli da radi u kolektivu. Ja sam uvek uživao kad je u kolektivu bilo ljudi koji su talentovani od mene. I tu sam imao osjećaj da nešto učim, da se nadgrađujem, da uživam, ali nažalost nisam imao to puno puta osjećanje u životu. I onda samim tim ne mogu da krivim, da kažem da timski rad ne valja. Da, da. Zavisi od tima. Mada sam kao klinac to kukao najviše na to, da ne mogu ja ovo, moram ja sve sam i tako. U stvari kad sam radio, imam sreće pa sarađujem sa velikim genijalcima, onda shvatim da je timski rad stvarno fenomenal pod uslovom da su svi članovi tima na istom nivou. Što nije uvek taj nivo, nije nekako jednak. Vola bih da pomenemo još par tema. Jedna od tih je izražavanje ljubavi na poseban način kroz kreiranje crtanog junaka ili jedne devojčice sa neobičnim imenom. I ti ćeš sada da nam ispričaš zapravo tu priču kako je Nađa tražila nešto, pa je od toga nastala ova devojčica koju mi sada i vidimo. Mislim da će kolega moći i da slika ovu knjigu. Dakle, desilo se to da sam ja njoj pričao priče pred spavanje od najranijeg detinjstva, od kad je se rodila praktično, od kad je mogla da me čuje, što bi rekli. I to nam je ritual i danas. Ona ima sad skoro 9 godina, ali me tera svako veče da izmišljam nove priče. To su, dakle, totalno izmišljao. Ne mogu, vrlo je surovi kritičar i ne da mi da ponovim nešto. Da, da pamti se. Da elemente neke onda prepozna, kaže to si tamo pričao kada je onaj jednorog bio na onoj zelenoj planeti ili nešto. Ne, tako nešto. Tako da razvio sam izgleda previše maštu i sad moram... Standardi su veliki, moraš da ih održavaš. Ona je, kad je bila mala, kad je kupimo onaj neki helijum punjen balon, on je se zalepi, ispadne iz ruke i taj sad konopac koji to drži je previsok i onda je gledala i stalno vikala singi lumba, tata singi lumba, govoreći kao tata skini balon. I u svom nekom jeziku, dakle imala je 2 godine, znala pričaš. I ja sam to singi lumba zapamtio, jer pogotovo najčešće mi je kad je Liga šampiona ili nešto što gledam, onda singi lumba 300 puta čujemo rade, onda ustane, spustim, ona odmah ga pusti nazad jer je njoj zabavno da me tretira. I zapamtio sam to i posle kad je napunila recimo 4-5 godina počeo sam da joj pričam priče o singi lumbi. Singi lumba je postala ta devojčica, u stvari ona, ali ona u svom nekom svetu mašte, koja ide okolo i rešava probleme po svemiru. Recimo na planeti prozora, jedno jutro su se svi probudili, videli su svi prozori otvoreni i svi su bili prehlađeni. Kako će sad singi lumba da reši to? Onda ja nju pitam, pa ona kaže, pa zatvorit će prozore i tako. Mislim, sve to onako dosta benigno, klinački, ali je od toga krenulo.
i da bi se razvilo na kraju na neke vrlo ozbiljne priče sa ozbiljnim porukama koje sam shvatio da moram da počnem da pišem i onda sam ih zapisao nekoliko i raspisao i ilustrovao prvu ovu koju sam napravio. Zove se Cingi Lumba i drvo čarobnih olovaka. To je Laguna izdala i sada će biti promocija na sajmu knjiga. I to je neopisiva radost da ja mogu da nešto što sam detetu pričao stvarno podelim sad i sa ostalom decom. A da ne pričam o njenoj radosti da ona, ko je to ponos, da ona sad dođe i kaže tatina knjiga, ovo sam ja, sam Cingi Lumba i da deli svojim drugarima. Mislim, to je to što govorim sve vreme. Talenat u službi društva. I sve je počelo, zapravo njen život je kasnije nastao, ali ta ljubav je mogla i da ne krene tim putem, odnosno, kako pišu u jednom intervjuu takođe, da je bio prvo početak, pa neka pauza, pa ste se posle ponovo Olja i ti sreli. Jeste, da. Sa Oljom se znam 20 godina, od toga smo 10 u braku. A pre toga nismo bili 10 godina zajedno. Dakle, prvo smo malo bili, pa smo posle opet. Hoću kažem, morao sam da se setim da sam u stvari imao nešto ispred nosa, pa sam to napokon ponovo osvojio i imam sreću nevjerovatno. Dakle, i takve priče se dešavaju i tu možemo ljudima da kažemo da ipak veruju. Naravno, pa ne. Da je moguće. Da se okreneš i kažeš, ma ne, nikad više, a onda te život vrati. Postoji, u stvari to je jedan nepogrešiv osjećaj koji imaš, koji se možda bojiš da priznaš i da prihvatiš, a to je da taj sa kim si u tom trenutku, mislim, mi smo bili jako kratko zajedno, ja sam tad imao 27 godina i potpuno sam bio odlepio od slave koja me zadesila u tom advertising svetu zbog nagrada koje sam dobio 90-ih i tako da. Tako da to nije moglo da potraje, ali je emocija koju sam osjećao i da je to, znači ja nju kad vidim sada i tada, kad god sam je vidio, to je kao da je deo mog tela. To je osjećaj da je od istog materijala. To je, ne znam kako se to zove, ali verovatno je to nešto, ta pripadnost koja ne pogrešiva. I to kad, ako oseti, svako bi trebao da zadrži. Da, i da se potrudi. Postoji još jedan stalni segment ove emisije u kome ja započinjem rečenice, a ti ćeš ih završiti svojim asocijacijama. Kao, na primer, biti kreator života znači? Znači voleti pre svega, ali imati kontrolu na tom ljubavlju. Najispunjeniji sam kada? Kada gledam u Nađu i Olju istovremeno. Danas sanjam o? Trenutno sanjam o nastavku ovih knjiga Avanture Cingi Lumbe da budu serija. Divno. A serija knjiga? Serija, da se nastavi. Ja rekao ekranizovano nešto. Da će. Može i to da bude. Moja najveća mana ili pak mane su ili jeste? Pre svega nestrpljivost. To je ovo što se ne vidi spolja, ali u stvari je to najveći neprijatelj. Ali i pokretač često, jel? Naravno. Ljubav je? Pa ljubav je smisao. To je smisao našeg postojanja ovde. Bez toga, apsolutno mislim da onda živimo sami za sebe i da to nema neki... Neku perspektivu. Ne vidim. Neko uživa sam sa sobom. Neko u skladu sa sobom i to mu je dovoljno. Meni nije. I na samom kraju, u budućnosti nastojeću da budem kakav? Pa plemenit. To je prvo što mi pada na pamet. Hvala puno na izdvojenom vremenu i na ovom, nekako, čini mi se, drugačijem profilu tvog života i rada. Bar smo se potrudili zajednički. Apsolutno, hvala i vam. Hvala vama, poštovani gledalci. Čuli ste mnoge drugačije stvari i odgovore, ali svakako pogledajte kakav je grafikon vašeg života. Budite ponosni na svoje pobede, ali budite ponosni i na one poraze, jer nakon njih ste mnogo toga naučili i zbog toga ste takvi danas kakvi ste. A svi smo dobri, samo možemo uvijek da budemo i bolji. Prijatno veče i naredne nedelje neka nova, iskrena, drugačija priča.